Ti se vratio prošle nedelje od tuda, imao 2-3 dana da se osvežiš. Razgovarali smo kad si bio ovde da treba donese 60 kilograma, pa sam razmišljao da te to skidanje kilaže nije malo uticalo na tebe, na snagu, na svežinu. Pa u prvom meču jeste, iskreno, ali sad u drugom To meču, obično biva tako. da, u drugom meču posle vaganja, da kažem, dosta sam jeo i dosta sam povratio i šećer i energiju i onda nije uticalo toliko na mene, A jer koliko si doneo na vagi? na vagi sam bio 59 i 900, Bravo, bravo. da kažem, 100 grama sam bio lakši ispod kategorije, a skinuo sam 6 kila, da kažem, u roku od 2 nedelje, i onda Skidanje kilaže jeste može da mnogo bude, da. iscrpljujuće, mnogo, ali kažem, posle vaganja sam se baš najeo i bio sam pun energije i spreman sam bio za meč. Znao sam da moram da pobedim taj meč. Dobro, sad na osnovu tih rezultata, možda sad meni drago, pa tako kažem, ti si broj jedan u 60 kilograma. Pa jeste, jeste, sad jeste, To je pero ili lak, ko je? Ja, ne znam stvarno ta imena, niti me ikad zanimalo. Ja znam do 60 kilograma tu moram Da. da budem, ne Pa znam tu je imena, negdje ili da. pero. Pa Muva, bantam, pero, lak. tako, ali ne znam sad moja kategorija koja je, pošto Dobro. smo mladinci, nisu to još seniori, onda zato. A da. Dobro. Šta sad? Sad se vraća školi, pa kad dalje? Ma, kakva škola? Ha? Sad idem, danas odmaram i sutra već idem za Budvu, za Crnu Goru. Tamo imam opet pripreme i, da kažem, imam posle turnir. Budva, tamo ste na pripremama i posle sledi šta? Svetski kup Jadranski biser, U Budvi. jedan od najjačih turnira, da kažem, na svetu, što se tiče, kažem, revijalnih, to jest ne revijalnih, nego turnira Da, generalno. da, da. U svetu i tamo će biti ogromna konkurencija i tamo očekujem ogromne rezultate. Tata je tvoj trener. Njegov saradnik je Radenović, kako veš? Ranđelović, Peđa. Ranđelović, da. Jer ide, kad su oni u uglu, pretpostavljam da ti je lakše, da ti je bolje. U Budvi će biti sigurno reprezentativni trener ili će tata putuje. Pa, da kažem, u uglu svakako uvek mi je lakše kad mi je, da kažem, moj otac Marijan i moj trener Peđa u uglu, jer znaju me i znaju koju tehniku najbolje radim i koje udarce najbolje izvodim i onda mogu da me spreme za meč. I moj trener, da kažem, reprezentativni trener Branislav Jovičić, imamo sjajan odnos i on isto On je zna. dobar stručnjak, profesor Da, je, da. imam sjajne odnose imamo s njim i on me isto dobro zna i kad mi on u ulu nema zime, da kažem. Sad u Budvu trebalo bi tata da ide sa mnom, možda će ići trener Peđa, za njega nismo sigurni, ali tata bi trebao 90% da ide za Budvu, da mi da podršku, da me podrži u meču, jer je to ipak jedan od jačih turnira, moram da dam sve od sebe. Pa dobro, valjda će i grad da pomogne to putovanje tamo i te troškove. A ne znam, nije to na meni da se pitam. Na meni je samo da boksujem i da pravim rezultate. Dobro, kako će izgledati ovaj dan odmora? Što se hrane tiče, sad moraš ponovo da vodiš računa. Pa, generalno sad ne moramo i nekoliko dana. Kad odem u Budvu odmah, onda ću morati. Kad Sad je ovo? je relaks. Da, kad je? Tamo onog vikenda. Ne, Koliko ste dana na pripremu? sad u utorak idemo za Beograd, pa onda iz Beograda idemo za Budvu. Tamo smo do 3. marta traju A, pripreme, dobro, da. a od 3. do 11. marta je turnir. I posle toga se vraćamo za Srbiju i nastavljaju se dalje pripreme za evropsko svetsko prvenstvo koje imamo ove godine. Bogi, drago mi je, ja kao neko ko te zna od malena, nosim te u srcu, navijam za tebe. Juč sam čekao tvoju borbu i ponosni smo. Ja se nadam da ćemo te videti i na olimpijadi. Evo ti I ruka mi se još nadam. jednom. Hvala puno. Ponesi knjige u Budvu, pa kad imaš vremena malo pročitaj ponešto. Ajde, Sa svim. srećno. Ajde, hvala, vidimo se.